Mislim, da sam imao prilike da biram, ja bih te najprije zamolio da me ništa ne pitaš, ali pošto su svi drugi smogli snage da nešto kažu o Đoletu, šta reći o nekome čiji život, mislim, pamtiš svoj život po tome kad su izlazile njegove pesme. Njegove pesme su izlazile nepogrešivo tačno onda kada je trebalo da opevaju nešto moje. Nema ni jedne faze mog života koja nije stala u njegovu pesmu. Kad sam bio mali, ja znam kako mirišu i trske i šaš od kad sazriju do kad se osuše i znam kako to gledati kroz trsku i šaš. Kasnije, kad odrasteš, kad ono, u vojsci sam dobio slobodne dane zato što sam svojim kolegama vojnicima pevao njegove pesme. Onda kad sam mislio o tome da treba voleti, mislio sam ako ne možeš da voliš onako kako Đole peva, nemoj da se petljaš u to i nemoj da govoriš o ljubavi uopšte, nikako. Kad sam dobio decu, onda sam mislio o tome, ako ne naučim decu da vole Đoletove pesme, nisam uspio dobro da ih vaspitam. On je bio meni toliko i ostaće, sasvim sigurno, toliko besmrtan, a bio je od uvek toliko da sam naprosto mislio da nisam se čak ni bojao da on može da ode. Proživao sam mnoge smrti, ali to što Boris je spomenuo vezano za detinjstvo i to koliko se razvlači detinjstvo kao žvaka, posle ovog odlaska više nisam mali. Hvala. To mi jako teško pada, ali probat ću da budem mali. Hvala vam. Zato što znam da bi Đole vole. I inače, moram kaže, jedno sam, ja sam imao sreću da ga upoznam i jednom sam mu rekao jednu stvar, kažem, Đole, rekao, ja sam sasvim sigurno barem jedno 100 puta više otpevao tebe svaku tvoju pesmu. I to je sigurno tako. Tako da, eto, hvala mu na svemu. Hvala vama. Čućemo sada kako su se obratile